Ne tako davno, vojvođanskim sokacima kretala su se ogromna jata gusaka. Iako su kočoperni gusani deci uterivali strah u kosti, njihovi roditelji su pogotovo u hladnim zimskim noćima, kada se zavuku u tople jorgane, znali da ove ptice koje ne lete zaslužuju svu njihovu pažnju. I upravo na tome, na papirnjastom blagu panonske ravnice, jedan Senčanin utemeljio je svoje poslovno carstvo. U poslednjoj deceniji 20. veka porodica Guljaš izrasla je u perjanu imperiju. Njihovo preduzeće organizovalo uzgoj hiljada gusaka, papirje su izvozili na najzahtevnija svetska tržišta, a ponosili su se činjenicom da su bili ekspozitura za izradu čuvenih Mont jagnjad. Nažalost, prerana smrt osnivača preduzeća zaustavila je proizvodnju. Iako su bili pripremani da naslede, činilo se neuništiv biznis, naslednik je život odveo drugim stazama. Imao sam i restorana, igraonu, onda mi je puklo film pa išao na salaš, kupio konje, pa sam radio 10-12 godina konjarstvo. I jednom došao ideja na farmu da kupim par guske, a da vidim šta je Čale radio i onda perjastvo, da se vratimo perjastvo 2014. godine. Pa ništa nisam imao, onda smo živeli bukvalno od na dan na dan. Znači, koliko sam zaradio, toliko smo i trošili. Prvu podršku ponovnom ulasku Guljaša u perjarstvo Čaba je potražio u očevom imeniku, na mestu na kome je krupnim slovima ispisan kontakt sa daleko istočnim partnerom. Ajde da uzmem kontakt sa Japancom, jer smo se znali, on mi znao od moje detinjstva. Pa Japanac kaže, ako proizvodiš to, onda ću ja dati to cenu. Ja kako rišem, jer sam ekonomist, znači uvek sam grešio, ali uvek sam nadao da ću imati bolju kalkulaciju nego izvršenje, ali te planovi su takvi. Ovoj mladi Senčanin na bazi dogovora sa velikim kupcem odmah formirao jato od 500 gusaka, što je pokazalo se bio lakši deo posla. Svestan da guske u ovom biznisu ne znače mnogo ukoliko nema sortirku koja perje razdvaja od papirja, prionuje na posao. S obzirom na nezavidnu financijsku situaciju, taj posao je potrajao čitavu godinu i uglavnom se oslanjao na repromaterijal koji je sakupio iz svih budžaka svog salaša. Pritom je bio prinuđen da improvizacijom neke vitalne delove sortirke napravi oslanjanjem na iskustvo predaka. Kako da rešiš ako nemaš pada, treba ti ležaj. Ja kažem, treba mi 20 ležaja, to ponovo bar 400 eura. Onda sam ja razmišljao, video sam kako sam radio, znači salaš mi je dao puno iskustva. Znači od 2007. imam salaša i tamo sam puno stvari naučio i video sam stare rešenje, znači stare mašine. I onda nisam stavio ležaj, nego sam bagrema koristio. Stari bagrem od 100 godina, kažem ako si toliko izdržao, izdržat ćeš kod mene jednu godinu dana. Da je u ovu sortirku ugrađena i drevna tehnologija, jasno je svakome ko čuje kako povremeno zacvili. Ali ovaj konstruktor i za to ima rešenje. Kroz jednu cevčicu dospe malo vode na drvenu osovinu i sve ponovo savršeno štima. Međutim, koliko god sortirka štimala, sve više je škripao dogovor sa kupcem iz Japana. Prvo turu Japanac mi uplati avansno za 100 kila papirja, obećavao 100 eura po kili. Svetska cena je 138 do 150 je bila već i onda. Mi napravio sam jako dobar rezultat. Imam, znači on tako radi, znači da uzme uzorak, nosi, ide na testiranje. Švedska laboratorija u Japanu, znači koji je jedan od najstrogijeg laboratorija i ja dostignem 96% čistoća, što je kod papirja teško. Znači to na svetskom standardi su od 70 do 90, onda mi isplatio 50 eura, umjesto 100. A dobro, kažem, u nadi, a radimo dalje. Biće bolje. Te školice se plaća. I Japanac još uvek samo druži 70, 80. Ja kažem ženi, pričamo, vidimo da ovo nema razloga. Tragajući za novim kupcem Čaba, Guljaš zaputio se kod brata u Austriju, ali ne lezi vraže. I pod Alpima suočio se sa poznatim licem. A Japanac došao za mene i obećao bolju pare i obećao da ćemo više i pomažeće da mi napravi veću firmu. Jeste finansijski pomagao, pa na kraju odustao. Ova godina mi je ponovo nudio 30% manje cenu jer pandemija. Kažem, objasnite guskama da je pandemija. Shvativši da mu je stari kupac perja postao sudbinski pratilac, Čaba opet promišlja šta mu je činiti.
Rešenje prepoznaju onome što dobro zna iz vremena kada su posao vodili njegovi roditelji. I onda sam doneo odluku, što sam isto naučio od kod Ćaleta i kod mame, šivenje. Znao sam da smo pravili kvalitetne jorgane i jastuke. Napravio sam malu šivonicu. Ako oni može da prodaju jorgan i svakako paper je završavao u jorganu, onda ću i ja to moći. Šijemo jorgane i jastuke i sad planiram da radimo mantile i jakne sanjam. Znači, ne mogu ja takmičiti sa jeftinim stvarima, Kinezi uništavaju. Ja radim nešto što je kvalitet. U svakom slučaju, izgled sa gajanjem jata od 8000 gusaka, Čaba Guljaš više neće ponavljati. Za njegov pogon za izradu jastuka i jorgana, to je prevelika sirovinska baza. Ipak, gušćarstvo je i dalje u njegovoj žiži poslovnog interesovanja. Plan mi je za sljedeću godinu da malo manje smanjim jato svoje. Možda ćemo prvenstveno gledati znači, proizvodnja mesa. A perje imam toliko na lageru da godinama mogu da funkcionišem sa šivenjem, znači tamo nećemo imati problem. Prvenstveno ćemo gledati da proizvodimo zdravo meso. S obzirom na delimičnu promjenu namjene gušćarske proizvodnje, Čaba Guljaš se odlučio i za drugačiju genetiku svog jata. Sad što sam ova godina forsirao, iz Hotobađa sam doneo gušće jaje. I to mi se sviđa. Oni su neuništivi. Znači, oni su otporni, izdržaju i čupanje, ali imaju neke gramaže. Znači, do 5-6 kila može da raste gusan, guske do 4,5-4 kila, što je sasvim dovoljno jer ljudi ne zahtevaju veliku kilažu celoj guski. 3-4 kila je u jednoj porodici za jedan dan sasvim dovoljan, možda i previše. I onda to mi se sviđa. Ova godina i sljedeća godina ću još fokusirati na našu mokrinsku gusku. One raste od 6 do 9 kila, gusani do 9 kila. Njih ne čupamo, oni bi ubijali nas. Znači nije to malo, kad oni udare sa krilom, to je bolno. Ipak na putu do novog biznisa, ovom preduzimljivom čovjeku stoje mnogo veće prepreke. Prepreke koje zahtevaju značajne ulaganja. Kod nas nijedna klanica neće da primi gusku i patku, jer to je teško. A onda sam našao u Mađarskoj jednu firmu koja već napravio više klanicu za te guske i patke. Boga mi, bit će stotka ponovo. Ovo mi je koštalo do sad oko 150-170 hiljada eura. Već sam i razmišljao isto na prodaju ovog firmu. Od tog pare bi mogao napraviti klanicu, ali ako razmišljam ako prodajem, onda kako ću obezbediti novo papirje u moju firmu, moje organe jastuke, jer bih hteo da zadržim. To, mislim, ljudi su zadovoljni. Očigledno Čaba Guljaš ne odustaje od gajanja ovih velikih ptica. Rekli bi uprkos brojnim lutanjima, ali jednom problemu koji ga oduvek prati. Za sve kojima je on poznat, njegov život u papirju je istinski kuriozitet. 95. godine ja sam bio kod lekara i rekli su da sam alergičan na perje. Kažem, kod perje, ali to je dosta velik problem da je alergičan na perje. Ja sam dalje alergičan na perje.